Oštećenje 20%. Oružani sistemi još uvek u funkciji. Toliko sam prešao da bih bio poražen. Omnitrix će biti moj i ne postoji biće u galaksiji koje će mi se naći na putu. Počelo je izumom iz samog svemira. Na jednu ruku spustio se svet pun nemira. Sad ima super moći, odabran je, obdaren Ben 10. Kad ga vidiš nesanica sledi noćima, vanzemaljac postaće pred tvojim očima. U bilo koga taj će da se pretvori za tren Ben 10. Oruđe njegovo moćno je, protiv zla ide sad do pobede. On neće stati, on opstaje, jer nikad takav heroj ne posustaje. Ben 10, Ben 10, Ben 10. A onda ih je bilo 10. Hajde! I samo da vas podsjetim da ću ove godine predavati u letnjem kampu i da još uvek nije kasno da se upišete. Kako da ne? To! Idemo odavde! Svi se lepo provedite na odmoru i nadam se da se vidimo na jesen. Benjamine! Samo da porazgovaramo pre nego što odeš. Šta je ovo? Uzeli bismo ti novac i pretukli bismo te da su normalne okolnosti, ali pošto je posljednji dan škole, puštamo te. A sada daj lovu pa da idemo odavde. Pustite ga na miru! Gubi se kepecu! Rekao sam, pustite ga na miru! O, neko nam izigrava heroja. A šta ako nećemo da ga pustimo? Šta ćeš da uradiš, Tenisone? Baš ti hvala. Samo sam pokušavao da pomognem. Sljedeći put kad budeš hteo da izigravaš heroja, onda to i budi. Hajde, Bene, idemo, gubimo vreme. Hoće stignemo do kampa pre nego što padne mrak. Deda, treba mi mala pomoć. Jedva sam čekao ovo. Šta ti radiš ovde? Šta ona radi ovde? Polako, Tupane, ovo nije bila moja ideja. Neko je ubedio moju mamu da će letnji kamp biti dobro iskustvo za mene. Deda, molim te, reci mi da to nisi bio ti. Mislio sam da će tvoje rođaci biti zabavno da pođe sa nama ovog leta. Da li je to problem? O, ne mogu da verujem. Cele školske godine čekam ovo putovanje, a sad ovo dosadnjakovićka ide s nama. Ej, ja sam sebi bila isplanirala odmor. Svaka aktivnost je obojena, tako da nikada ne imam istu aktivnost 2 dana za red. A sada sam zaglavila sa ovim krelcem da kampujem 3 meseca. Štreberko! Klovnu! Nešto mi govori da će ovo biti dugačko leto. Dobro, predajem se. Šta je to? Marinirani crvi. Teško je naći ih sveže. Znate, oni su u nekim zemljama specijalitet. A u nekim drugim zemljama su grozni. Ako vam se to ne sviđa, u frižideru imam dimljene ovči iznutrice. O, a da pojedemo po hamburger ili tako nešto? Koje šta? Ovo leto će biti avantura za vaše čulo ukusa. Idem po jezik. Dobro, ja imam pola kese čipsa i čokoladicu u rancu. Šta ti imaš? Kolače sa rižom i bombone. Misliš da to može da nam traje celo leto? Njihov sistem propulzije je uništen. Pripremite se za ukrcavanje. Hoću Omnitrix i to odmah.
Ko hoće da pečemo kolačiće? Dobro. A ko hoće da pričamo strašne priče? Strašnije od leta sa rođakom Štreberkom, a? Ja bih voljela, deda, ali radim na istrazi leka za ekstremne slučajeve gluposti. Još ništa nisam našla, ali nemojmo gubiti nadu. O, hajde vas dvoje. Svi smo u ovome zajedno. Možete da jadikujete celo leto ili ćemo da se zabavimo. Hajde, odlučite se. Ja glasam za jadikovanje. Ja idem u šetnju. Vidimo se kasnije, Gwen. Mislim da su se zavolili. Ovo će biti najgori odmor na svetu. Bolje da sam otišao u letnji kamp. Zvezda padalica! Izgleda kao neki satelit. Jaoj! Sat? Šta će sat u svemiru? Sklanjaj se sa mene! Sklanjaj se sa mene! Sklanjaj se! Ben je već dugo odsutan. Pa valjda ne može da upadne u neku veliku nevolju. Osim ako nije postao hrana za medvede. Ej, mali mašter nije na odmet. Wow! Strava! Zapalio sam se. Ej, zapalio sam se. Ej, zapalio sam se i dobro sam. Vidi ti to? Baš sam vruć. O da. Aha. Idemo. To ti kažem. Baš mi se sviđa. Čekaj, stop. Majko mila, bit ću u nevolji. Šta je to? Izgleda kao da je počeo požar u šumi. Bolje da obavestimo rendžera. Verovatno je neki nesmutreni kamper radio nešto što se ne sme. Ben! Bolje uzmi ovo. Ovo bi bilo stvarno strava da nije ovako bez veze. Slušaj, znam da izgledam čudno, ali nema razloga da se plašim. Ne znam šta si ti, ali ostaćeš tu gde jesi ako misliš tebi dobro. Au! Upozorila sam te. Ne pomišlješ, Štreberko. Ben, jesi li to ti? Šta ti se desilo? Pa, dok sam se šetao, neki meteor je pao sa neba i zamalo da me pojede. Samo što to nije bio ni meteor, ni satelit, već ovaj strava sat koji mi je naskočio na ručni zglob i kada sam pokušao da ga skinem, odjednom sam se zapalio. Samo što nisam bio povređen, već je na jednom započeo ogromni šumski požar. Gwen, jesi li dobro? Šta se ovde dešava? I deda, pogodi ko je to? To sam ja, deda. Ben, šta ti se desilo? Pa, dok sam šetao neki meteor, ja sam... Izvinite, veliki šumski požar sa autokontroli, sećate se? Šta da radimo? Da napravimo još jedan požar koji će goreti sa ovim dok ne uguše jedan drugoga. Možeš li to, Bene? Da pravim plamenove? Definitivno mogu.
Kako to misliš nije tamo? Ova bitka me je umalo koštala života. A ti kažeš da Omnitrix više nije u transporteru. Senzori pokazuju da je došlo do probnog izbacivanja tereta sa broda tik pre ukrcavanja i Omnitrix je sleteo na planetu koja je bila ispod. Idi, donesi mi ga. I kažeš da je taj sat prosto skočio i zakačio ti se na ručni zglob. Ej, ovoga puta nisam ja kriv. Kunem se. Verujem ti, Bene. Misliš da će zauvek ostati čudovište? On nije čudovište, već vanzemaljac. Pogledaj ga samo. Na šta ti liči? Ej, ne želim zaovek da budem Plamen i Dasa. Kako da igram u maloj ligi ove jeseni ako spržim loptu svaki put kad poleti ka meni? Ne brini, Bene. Rešit ćemo to. Vratio sam se u normalu. Šteta, više si mi se sviđao kao Hepa kockica. Još uvek ne mogu ovo da skinem. Nemoj više da se glupiraš sa tim dok ne saznamo sa čim imamo posla. Idem da pogledam mesto udara. Vi ostanite tu dok se ne vratim. Pitam se zašto ovo služi. Uhvatila sam te. Baš je smešno, kao i tvoja faca. Deda je rekao da se mi izmotavaš sa time. Da, pa? Koja je tvoja poenta? Da nemaš ti neko oštećenje mozga? Ajde, ne možeš mi reći da nisi nimalo radoznala da vidiš šta još sve ovo može da uradi. Ni najmanje. Jesi li sigurna da smo u srodstvu? Ovo mi se ni malo ne sviđa. Slušaj, ako uspem ovo da prokljuvim, možda mogu da pomažem ljudima, zaista da im pomažem, a ne samo da pogoršavam stvari. I kakav je osjećaj bio kada si postao vanzemaljac? Isprva sam se prestravio, bio sam kao i uvek, ali sam bio i neko drugi. Ej, mislim da znam kako sam to uradio, da pokušam još samo jednom. Ja ne bih. Pa ti očigledno ne bi. Sad si ružniji nego inače. Stavi kragnu protiv buva na tu njušku. I bez očiju. Od koje koristi može da bude kad ne vidi? O, dobro, možda nije potpuni luzer. Uj, dve reči, osvežavajuće bombone. Vraćaj se ovamo, Bene! Bene! Reći ću deti da si se pretvorio u neku užasnu životinju čudovište da si jurcao po šumi, iako ti on rekao da to ne radiš. Ovo je neobičan dan, stvarno. Ne valja.
zarđala kanta, povredimo grođak. Nikad ne bih pomislio da ću to reći, ali mi je drago što te vidim. Molio sam te da se ne izmotavaš sa tom stvačicom dok ne saznamo šta je to. Žao mi je, deda. Ali barem sam shvatio kako se koristi. Samo pritisneš ovo dugme, onda kada iskoči prsten, okreneš ga dok ne vidiš lika koji želiš da postaneš. Lupneš ga i bam! Postaješ jedan od super cool vanzemaljaca. Ajde, ostani taj super cool vanzemaljac i nemoj da se vraćaš u običnu pubertetliju. Taj deo još nisam razradio. Sa tako moćnim uređajem kao što je taj sat, mislim da je bolje da ti pomognemo da to brzo naučiš. O, dobro! Upomoć! Neka nam neko pomogne! Napala nas je neka vrsta, znam da mi nećete verovati, robota! Zvuči kao neko od onih što su me napali. Sigurno traže sat. Ovi ljudi su u nevolji zbog mene. Mislim da mogu da im pomognem. Ti? A šta ćeš da uradiš, Tennyson? Tako je. Eci, peci, pec. Idemo. I šta ovaj lik može da uradi? Ne znam, ali kladim se da će biti strava. Tu je i tata robot. Privući ću mu pažnju, a vi odvedite kampere na bezbedno. Ostavi ih na miru. Jel si nekoga da maltretiraš? Probaj mene. Strava. Nevolja. Verovatno vi... Šta se ovdje dešava? Ne biste verovali kada bih vam rekla. Ajdemo. Znači, sad smo kvit. Kvit. Ben! Ajde, sprži jednom ovde. Klanjaj se odatle, beži. Sve se vraća, sve se plaća. Da vidimo kako će se tebi to dopasti. Tako je. Tako je. Hoću reći, momče sa dijamantskom glavom. O, ko je Dasa? To. Pa, moj posao ovde gotov. Ko je taj lik? Neuspeh, neverovatno.
Slabašno ljudsko biće koje drži Omnitrix podalje od mene će uskoro visiti na mom zidu za trofeje. Gde je Ben? Nisam ga videla od doručka. Ben? Ja sam, hej, pogledajte ovo, prilično brzo. Prilično brzo. Mislim da će ovo biti najbolje leto na svetu. 100%. Definitivno će biti zanimljivo. A gde si uopšte bio? Samo sam morao da se pobrinem za neke sitne stvari pre odmora. Ortak, kako smo mi dospeli ovde? Nisam siguran, sve se desilo jako brzo. Ej, neka nam neko pomogne! Treba nam mala pomoć! Molim vas! I'm your secret down.